Televizija! Naravno da sam stigao, Bulma sam tu. Menzura, pitanje dana je, da li imate osjećaj da vas neko prisluškuje? Ajde, ne bi. Inače, nalazimo se na zadatku. Čekaj, kako se sklapa ovaj mikrofon? Da, Menzurikiju našli nam oko nale na njenoj plazma TV. Pa neću ih pojesti. Šta si mislila, ne jedem vrata. Da, može jedna kafica. Pa ja to s nogu govorim. Uslo kaže da držiš taster od 1 do 9, uključujući nulu, pritisnut u 6 sekundi, dok ova lampica počne polako da treperi. Ajde sad reći šta ti hoćeš. Hoćeš ovaj televizor, donji televizor da ostane ili... Gorni otaj sad da prebaciš. Meni se baš vidio ovako kako je. Stani tu. Ja. E, tu stoj, ok, tu stoj. Ok. E, podigni ovu ruku i njom drži televizor. Samo ga malo pridržavaj. A drugom rukom budi spremna da uhvatiš kabel koji će ti nježno pružiti sad. Neće, ne strujem. Ma neće te. Ja šta. Ajde, vidiš ovaj kabel što se mrda. Ja. Uzmi ga drugom rukom, pusti televizor, neće pasti. Joj, brate. Uzmi kabel što se mrda. Nemoj to petati. Uzmi ga, povuci ga, vuci ga. Moje ne petati. To, ma zvala si me da uradim, ima da uradim. More, uradim. To, sad mi daj taj kabel. Fino. Sad mi drži ovaj kabel, ovako, moram da ga provučem gore. E, tako. Sad mi ga provuci vamo, daj, pare. To je to, bravo, uspjeli smo. Ovo ide tu. Joj, bravo, jebo. To, care, vidi ga kako peva, to. Vidi ga, pošalj ti jedan. Poslaću. Zoveš ovu crnu kutiju, ja je zovem DVB-T2 dekoder. Kako, receiver, ti je zoveš receiver. Treba ti daljinski za ovu. Znači, to ova, za ovu kutiju treba ti daljinski, ja je zovem DVB-T2, ti je zoveš receiver. Za nju ti treba daljinski da šaltaš kanale i to oni, ovo je završen posao, bombonica. Pošto je da odem kinezima. Ne znam, pogledaj kod nas na pijac. Ćemo ga skinuti i gotovo, da ga ne montiram u, ili da ga prodam za 100 maka. Sad ćemo piti kafu. Ej, jebi se. Sad ćemo piti kafu. Pitam ja, hoćemo ga prodati. Radi što hoćeš, to je tvoje. Žena je rekla se prodam, ako moram. A ta žena si ti.